manifestacija Nedelja održivog razvoja je jako cenjena, jako značajna u Evropi. Kasnije smo saznali da je Evropski komesar za energetiku rekao da će podržavati, da će Evropa podržavati projekte iz Srbije koji se tiču održivog razvoja. Tako da je to takođe velika stvar i za nas kao tim, a čini mi se i za Srbiju u celini. Jeste očekivali da tako nešto može stati? Nismo. To što smo ušli u top 4 već pre Nedelje održivog razvoja je bilo jako značajno za nas, a sada kada smo pobedili, mi smo zaista oduševljeni. Bilo je raznih ponuda, verujte, sa svih strana, ne samo iz Evrope, nego iz Afrike, Amerike, tako da u kontaktu smo, pregovaramo, vidjet ćemo šta ćemo dalje raditi. Jel ostajete u zemlji ili možda idete? Mi smo, za sada nam je odluka da ostanemo u zemlji, prosto želimo da radimo na svojoj ideji, a to ćemo najbolje raditi u svom sopstvenom okruženju, nemamo nameru da napuštamo Srbiju.